Prepustite sebe u ruke Božije. Poučava nas prepodobni Anatolij Optinski. Ne boj se tuge ni bolesti, ni patnje, ni bilo kakvih iskušenja. Sve su to Božje posete. One su vama na korist. Ne plašite se poteškoća, zavolite poteškoće, blagodarite Bogu za njih. One imaju svrhu za tvoju dušu. Prepustite nežno i nenasilno samoga sebe u ruke Božije. I On će doći i podariti blagodat vašoj duši. Amin.